samo kao prošli put. Smo se sami prošli put. Poštovana publika, pre početka predstave isključite svoje mobilne telefone. Uživajte u predstavu. To što je viđeno to Gustav Frolih. Jer da ima, vrata se ne bi otvorila. Tačno. Ali to nije ono što je najčudnije. Nije? Ne. Najčudnije je to što je to uvek jedna ista žena. Vi ste običan prljavi prevrtljivac. Vi ste običan prljavi prevrtljivac. To je zbilja čudno. Rekao bih čak i sumnjivo. Njeno ime i adresa. Zove se... Lili. Lili Švarckop, mislim. A što se tiče adrese, to će biti malo teže. Vi ste Frolih. Revolucionarni voć, inspirator i organizator. Priznajte. Jeste. Ja sam vođa. Ja sam sve smislio i organizovao. Sve naređivao. Šeširima sam se služio kao šifrom. Svaki je model nešto drugo značio. Lili je te poruke samo prenosila i da me... Malo je bilo da se... Ovo još dalje. Ima ono izgled, kako je varije, ko hoćemo i dobi zogledu.